Biće završen kad puštimo, kad ovog puštimo. Ovakva milicija nije bila ni u hitno vrijeme. Samo udri. Pomeri se, bre. Podržava. Ti stvarno izgleda. Jesam? To snimaš za nas dokaze. Šta smo ti mi uradili? To uopšte nije bitno. A bitno je. Nije. Nije bitno. Znači, vi, to uopšte nije kolegijalno što ti radiš. Ti nisi policajac, ti si đubrav čovjeka, vrijedan. To ne kurac. Zašto nisam bio ovdje dugo? Ajde, ostavi ga, tu ide. Ti debila. Stiga tu, ajde idemo. Nisi snimio išta, pičku jedna. Ajde, brže. Ajde.